You are alive. Да, we are alive. Добро јутро, гмине. Имали кога? Ćao. Ćao, Nadica. Ćao, Teodora. Ćao, Teja. Ćao, Lea. Ćao, Jelena. Ćao, Teodora. Ćao, Aleksandra. Kristina, Milica, Andreja. Majko, Mila, ne mogu više. Josefina, ćao. Specijalan pozdrav za moju Josefinu. Ćao. Ćao, ćao. E, ljudi, mi vam se javili. Sasvim. Ja ne mogu, daš kako brzo ide, jebote. Šta je ovo? What? Ne mogu da pohvatam. Dobro jutro vam želim svima. I ovaj... Dobro jutro vam želimo ja i moj Busla. Ovaj... Želim vam divan vikend. Ćao, Daco! A, ne mogu, kako da vratim? Aha. Jao, kako se radujem, ovaj chat. Bog te, ne mogu da pohvatam glavu za Bog. Pa reci, ovo leti, Bog te. Gmine moje, nadam se da mi pucate od pozitivne energije. Ja vam šaljem jedno veliko, ultra, giga, mega srce. Jedan pozitivni talas. Ja lično se ne osjećam baš najbolje. Pomalo tugujem, iskreno da vam kažem. Ali, i vi ste tu da meni popravite raspoloženje. Ne možeš da jašiš po meni. Ajde, ajde dođi vam, čekaj. Samo moment. Ajde tu vas, ajde budi dobro. Bibus je kod mene, Leci ga je dovela na čuvanje i sad, ali Bibus njega skroz šikanira i ovaj, neće da se igra sa njim. Ovaj, šta je ovo sad? Sad mi se ovde nešto pokazalo. Ivan, jo ne, čekaj, nisam isključila Viber. Fuck! Izvinjam se, ja sam u ovome jako, znači, retardirana. Stani. Ivan mi šalje nešto. Ove, e, ovako, znači, da li neko od vas pije možda nešto? Moja sestra Dunja kad pogleda ovo kaže beži od mene, puno sotono. Ove, ma ne, jutro sam imala svašta nešto, radila i, ove, i tek sad sam stigla da napravim sebi smuti i rekao ajde ove, da pijem sa vama. Ove, ćao, pa ljubimo sve. Ne mogu, čekaj da ovo mi se nešto i zapucao i čekaj da ga vratim. Evo ga. Pozdrav za sve vas, naravno, ne mogu da... Evo, i Željko je tu, ćao Željko. Ove, ne, totalno sam, znači, skenjana, ubijena sam u pojam. A ne, mislim, ne, bukvalno, bukvalno, ali ove... Ali jako sam tužna posljednjih par dana, zato što sam razdvojena od moje polovine. To ja ne mogu da podnesem, to mi je najteže. Hoću, pozdravit ću Ivana. Ove, pazi ovako, čekaj, moram malo. Malo baterije. Znači ovako, šta se dešava? Dešava se to da, ako se sjećate prošle godine, ako ste gledali moj vlogtubar i šta znam, ove, onda se sjećate... Šta, ovdje mi nešto me pita, da ne, ne znam. Ove, sećate se da sam pričala da na Fruškoj gori, tamo da smo krenuli da radimo i bla bla bla, tralala. I, ove, i onda je došla zima, mi smo mislili da ćemo sve da stignemo, ali, ove, ali nismo stigli. Tako da je ostalo još dosta posla. I sad, konačno, kad je došlo proleće, smo ponovno to krenuli da radimo. I ja sam ultra giga mega, bukvalno, toliko sam uzbuđena, bi mogla sad da vrištim i da pevam. Jer jedva čekam da odem tamo i to mi je tolika želja i to mi je toliko ono, ne znam, znači da vam objasnim koliko me to raduje. Ove, za one koji nemaju pojma ili niste gledali vlogove na Bože kosa mi je kao da me neko ovilo. Ove... ako niste gledali vlogove na Vinalando kanalu,
mi imamo na Fruškoj gori, imamo jedno veliko imanje koje onako sa nekom vikendicom, ako može tako da se nazove, ali u suštini sve je to jako onako oronulo i katastrofa. I onda smo mi to odlučili da podignemo malo i da prepravimo i šta znam. I ja želimo se preselimo tamo. Mada smo mi tamo živjeli neko vrijeme, no prilike godinu dana, kad je to bilo, ne znam ni ja sad, više sam i zaboravila. Ali ko me prati na Radnicima svetlosti, znam. I gledali ste to, nadam se. Možda se vi bolje sećate kad je to bilo. Uglavnom, odlučili smo to sve prepravimo, jer mi, znači nama je stvarno puno oči novog grada, ne, mislim, totalno smo ono za selo spremni. Šta kaže? Možeš nam pokazati update? Da, ja, bit će update. Nadam se da ću uspjeti. Imam neki plan da vam to snimim, pošto znam da je to onako interesantno kao nekad, kao pre i posle. Tako da, nadam se da ću uspjeti to da uradim, ali uglavnom to smo sad krenuli ponovo da radimo i jako se radim u vezi toga, znači ono utak ga mega, ali to znači da ja moram da budem ovde, a i on mora da bude tamo zbog majstora i zbog svega, zato što zbog nekih okolnosti, nebitno, tako da smo sad razdvojeni i to jako teško podnosim. Vi znači, vi trebate nas da vidite, mi nismo normalni. Mislim, u stvari, iskreno kažem, ja sam pre mislila da mi nismo normalni, iskreno da vam kažem, što se toga tiče, mislim, mi ako nismo normalni, ali što se toga tiče specijalno, ja sam pre mislila kao to je, znaš, ono, mislim, oboj smo, znaš, ono, bilo nam je to čudno, kao, kako tako sad mi ne možemo jedno bez drugog, kako tako, mislim, ne da ne možemo, nego ono, mislim, možemo, ali život uopšte nije tako sladak, život uopšte nije toliko ono lep, život nekako, ne znam, nije toliko joyful, ne znam kako da vam objasnim. I ranije smo mi u našoj vezi, ono, pre 100 godina, kad smo prvi put primetili to, mi smo mislili da je to nešto kao neka vezanost i kao, naš, ne, kao ne smemo da budemo vezani, treba svako bude independent, treba svako da bude ono, kako da kažem, da ne treba da budeš tako vezan na taj način, za ne, pogotovo, znaš, ono, tako emotivno i da zavisiš i da ne možeš da živiš bez nekog i bla, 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 to je nešto što je kao pogrešno. I onda smo mi namjerno radili sledeće, to je da smo tako rastavimo se na, ne znam, dve nedelje, na, ne znam, tako neki blokovi vremena, da bismo kao to, jel? I svaki put kad smo to uradili svesno i na silu, jel? Kao zbog toga, ništa se nešto specijalno nije promijenilo i ništa nešto specijalno nije nekako kao sad to doprinalo. U suštini, naš, ono, kao imaš, kako da kažem, možemo mi jedno bez drugog i sve to okej, okay, ali nekako, kao što sam rekla, skontali smo da naš, ono, ne znam, grejemo jedno drugo, motivišemo, podgrevamo, ne znam, a i nas dvoje smo, oboje smo rakovi, onda to, znaš, kad se dva raka ovako sklope, to onda je neraskidivo. Tako da smo onda odustali od te filozofije i smo shvatili da nam je ovako lepo i da prosto, jer mnogi ljudi to, mislim, ovako, pazi, znači, pazi, gdje sam ja sad skrenula, koje su ovo teme, šta je ovo, čemu ja pričam, oh my god. Jo, kako je dobro ovo, jebem ti sve. Šta sam počela da vam pričam, sad sam izabošla. Od čega je ovo što je okrenulo, I don't know. Da, obzirom da nas dvoje, koliko ovde kablova ima, obzirom da nas dvoje živimo zajedno i radimo zajedno, mislim ne zajedno, nego radimo oboje od kuće, onda prosto nekako našli smo neku zlatnu sredinu da to funkcioniše na način da svako od nas ima neki svoj prostor, svako od nas ima neko svoje vrijeme za sebe. Prosto kad si stalno sa jednom te istom osobom u jednom te istom prostoru, nije to baš dobro. Tako da smo onda nekako našli tu neki svoj ono kao prirodni balans kako kome odgovara i dajemo sebi prostora i bla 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 na neke razne načine.
Ali što se tiče baš tih nekih ono kao rastanaka i to, tu smo katastrofa, znači nas dvoje, jo bože, ali to je tako neka, kako da vam objasnim, ja nekako, svesna sam ja i sve, nije sad ću ja plakati, ne znam ja šta, ali nekako, znaš, ako kad tu onako osjećaš da ti nešto fali, ono, ne, znaš, nekako ono, nemam pojma. Uglavnom, sad sam vas udavila. Ja, šta sad ovo? Zabogu je, pa mi onda premota 300.000 komentara. Dobro, heart show. Kaže Milica, izvinite što pitam, ali ne razmišljaš o detetu. Mislim da bi bila super majka. Joj, Bože. I love this question. Pa znaš kako? Pa ne znam, mogu ti reći da u posljednje vrijeme sam par puta mi palo na pamet tako nešto. Ali ali ne znam, nemam pojma. Možda kad još malo sredimo svoj život, pa onda, ili, mada ne znam, nemam pojma. Hoću da uradim još dosta stvari u životu i onda ne mogu, ja meni to tako, aj sad rodiš dete, pa sad tako. Ne mogu ja, kad bi to uradila, stvarno ću se posjetim tom detetu stvarno, da doš, da mu dam sve, svo vrijeme, a vrijeme je najskuplje, jel tako? I ono da budem full on, a osjećam da to sad ne bi mogla da učinim u potpunosti kako ja hoću. Mada naravno, Bože moj, mislim, kad ti se stvari neke dese u životu, snađeš se. Napraviš mesto. Da vidimo dalje šta kažete. Kaže, vino ti gde god da odeš, uvijek ćeš imati nas. Hvala. Ljubim vas sve. Da vidim je neko još nešto. Da li bi više volio imati devojčicu ili dečaka? Sve mi je jedno, apsolutno. Koje mišljenje imaš o muškim šminkerima deci? Imam super pozitivno mišljenje. Iskreno da vam kažem, sad sam se setila kad si to rekla. Ja sam u stvari htjela da pričam sad sa vama jednu ozbiljnu temu. Mislim, ne da sam htjela. Danas ću da snimim taj video, ali nisam htjela da to bude live, zato što nekako mi jako ozbiljno. Hoću da pričam sa vama ovome što se dešava na Nataši Bekvalac. Tako me to inspirira. Ne o njoj sada palamudimo i šta ja znam, nego baš ta tema me jako ona inspirisala. Tako da danas ću vam snimiti taj video definitivno. Pošto sam danas sama i baš onako imam kreativnu slobodu ovdje u kući. Uglavnom to što kažeš za šminkere, pa ne, šta, mislim, imam super mišljenje. Što bi imala negativno mišljenje? Tema danas. Šta ovdje piše još? Neću plakati. Pozdrav za Anu Šantić. Ljubim te, Ana, ti si me naučila za onaj materijal. Ja kažem mami, rekao, Bože, rekao, molim te, rekao, ja koji debil pričam, tu nešto sintetika, ono, to je neka vrsta pamuka, nešto, znaš. A stvarno, onako, kada je obučeš, baš lijepo pada na telo ta spavačica, mislim, taj materijal. Odličan je. Kaže, Josefina, ništa ne treba raditi na silu, uživajte zajedno još malo pa ćete se po fruškaću dozimati kroz onu lepotu. Jao, kako je tamo lepo, joj, ljudi moji. Ja vam ne mogu da objasnim, ne mogu. Poslala sam jutros na Instagram 3 slike, Ivan mi poslao, procvetala nam je ova breskva. Jao, napoljujem. Pa medena na stepeništu i kala i medena nešto. Znači, toliko je ta atmosfera, ja vama ne mogu da objasnim, pošto to naše imanje stoji, bukvalno, kako ako počinje sad taj, preko puta nas je taj nacionalni park Fruška Gora, znači, bukvalno kreće ta šumetina, a mi smo sa ove sunčane strane i onako, ne znam, bukvalno smo na samoj toj ivici, tako da je ta, ne znam, ja ušarjam, ne znam, ta energija koja tamo vlada i ta, ta priroda i to zujanje i to taj život, ne znam, to tako dobro utiče, to je, ne znam, može da vam to, sorry, Patrikon, zbog ovog smutim. Ne znam to da vam objasnim, ali stvarno onako da, ja bukvalno kad sam tamo, ja zaboravim da jedem, ja zaboravim da, ne znam, na tako neke stvari skroz se ono utripujem u toj prirodi.
Obožavam. Uglavnom, oni sad tamo rade. I ove, čak i caca otišla danas, pa caca sad i paradajz tamo. E, kaže mama. Sorry, mi smo rekli, daj, ajde sačekaj da se to sve sredi, pa krenut ćeš tamo. Sljedeće godine, šta znam, ne, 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 ona mora makar posaditi 3 stabla. I onda je krenula od 3 stabla, pa sad je posadila pite, pošto more tamo svega. Pošto ove, smo isplanirali kao tu baštu da bude onako da ima one kadice, šta znam, bla, bla, bla. A ove, nemamo sad vremena za to da pravimo, ali ona je bila odlučna. Tako da sad od 3 stabljike imamo već žešću baštu i čeri, tomato i ne znam nije šta je se u tome stavila. Da vidim šta ste mi ovdje još pričali. Sačuvaj ovaj live. Ja ne znam kako se to radi. Nadam se da će uspjeti. Mislim, na radnicima svjetlosti sam snimala, pa sam nekako uspjela. Tako da kontam da će biti ok. Još da mi nešto zima ovdje. Niko od vas ništa me ne pita ovdje ili ja ne vidim ovdje šta. Dobro, nema veze. Opušteno. Ove. Inače, pored toga što se dešava i što mi je jako sad uzbudljivo, ove, razmišljam da započnem neki fitness challenge. Zato što dosta vas, da li voliš svoje fanove? Obožavam vas. Ja, i to, znači, stalno dobijam to pitanje. Zašto sta... E, pa, hvala ti, Tamara. Jer vidiš kakav sam retard. Ove, to je u stvari najbitnija stvar. Zašto sam ovo htjela i da ovaj live da otvorim. Ovako, znači, moram da vas zamolim za ultra giga mega izvinjenje i da vam se izvinem svima zato što mi je skrenuta pažnja od nekolicine vas za ovaj prošli video koji sam uradila, ovaj anti-haul. I kada sam pričala o tati i njenim glupanim tabletama, znači, rekla sam nešto što je zazvučalo totalno glupavo i totalno sam, znači, neki od vas su se povredili i naljutili i želim stvarno da vas zamolim za oproštaj i za izvinjenje. To jest, ja se vama izvinjam, zato što ja sam u stvari u tom momentu rekla sam, odvalila sam sljedeća izjava, da je svako ko ima lošu kožu, da je govno od čovjeka. To je bila moja izjava u tom momentu. Što naravno nema veze sa životom. Čekaj samo moment. Halo? Ej, u live-u si sad trenutno. Jer pijete kafu? Pa vidim. Ćao, mami! Ej, aha, znači dobro je, stigla je temperatura, ok. Ja im skula kafu, termos. O, brate, puši se. Odlično, ja uživajte, kako sam ljubomorna! Ću kod vas. To za šećer. Da, za šećerena. Dobro, ćeš kod vas. Ja za šećerenu, nemoj da moram sad da idem po šećer. Klo. Cato, samo se zajebavaj, bre. Bivaj, da. Mama? Ma zajeba to zvala neke paradajze večeri, paradajze neke sranje. Pa sad sam pričala u live-u. Lažni veganski. Lažni veganski sir. Pa ja sam, meni je bilo sumnjivo, kaže ona meni... Kaže, to je ona njena, pošto ispod Leti dole ima neka radnja gde se prodaje sir i mlijeko i sad ta prodavačica zna da je Leti vegan i kaže ona njoj kao, evo imam kao neki veganski tofu. To je meni već bilo sumnjivo čim je rekla veganski tofu. A kako izgleda? Pa kaže caca da je to kao ovaj feta što smo mi kupili, ovaj Vio live. Ha? Pa probat ću. E, ajde idemo ovdje, čeka me moja horda fanova ovdje. Ajde, daj jedan pozdrav, šta mi tu prikazuješ ruku? Daj jedan pozdrav za live. Ajde, ne budite stipse. Čekaj. Idemo, dečko, brže. Nisam skontao da bi ovo kreći. Ćao! Ćao! Pa svo vrijeme mi držiš taj prst. Mislim da mi je okrenuta kamera. Pa ne može koderu, dečko, kako to može tako? Halo, bre. Ajde,
Ajde, uživajte. Ajde, čide, ajde. Cucu, ne doma, ostaješ mi. Ajde, čao. Čao. Da, da, i mene. Klub. Klub, čao. Klub. Ajde, čao. Doviđenja. E, uglavnom, eto, dobili ste live. Live u live-u, pozdrav. Ovi, uglavnom, znači, hoću se izvijem zato što sam to rekla, što apsolutno nema, naravno, veze s mozgom. Ali jedini razlog zašto sam ja to rekla, da je svako, kako sam rekla, ko ima lošu kožu, da znači da je govno, čekaj, stvarno, znači, to nema veze sa životom. Ja sam to rekla samo zato i mislila sam isključivo samo na bore, kad ljudi onako su stalno namršteni i negativni i razmišljaju negativno o drugim ljudima, i razmišljaju negativno o životu, onda se nekako zboraju vremenom. Zato što te njene pilule, tati pilule, su kao podmlađuju, kao uništavaju, sprečavaju bore, kao zatežu kožu, bla, bla, bla. I onda sam ja odmah na to pomisla i to sam povezala. Nije mi na pamet palo da neko ima rošavu kožu, bubuljice, akne i to nema veze s tim, sačuvaj Bože, kakva glupost, znači odvalila sam hiper giga mega. Tako da se izvinjam stvarno svima, to mi nije ni ono bilo na kraju pameti. Tako da, eto, žao mi što sam to odvalila, ali eto, shit happens. šta da vam kažem? Mm. Mislim da treba manje da se šminkaš, baš ti je lepo bez šminke. Znaš kako? Ovi, neka meni kad ja se ne šminkam, kad mi dođe, onda se namažem za sve pare. Kažem, svi mi pogrešimo. Pozdrav za... Čekaj, vraćaj se. Da vidimo šta kaže. Ne mogu kad se brzo ide. Kaže Josefina, da, sprečavaju bore, vidimo na njoj botok, suplement. Ja, znači ja vama ne... Mene to je to kad sam gledala, to kad je bilo to sa tati, ja nisam mogla da verujem. Znači žena ima savršenu priliku. Pazi, znači svi okolo nje, ne računajući recimo, ajde Jeffrey Star, on je stvarno special case. Ali svi ostali su uglavnom klinci sa ono tipa u svojim 20. godinama, koji imaju savršenu kožu, bez bora, onaj highlight izgleda savršeno na njima, sve. Znači nju stvarno prate maječke koje su ono tipa, ne znam, i 60 godina, i 50, i 40, i 30, znači baš onako ima veliku, baš onako unikatnu poziciju ima. I toliko smo joj verovali, i toliko ono, ne znam, nekako baš njeni, mislim, meni ona iako je bila antipatična, nekako onako cold bitch i šta ja znam, ali mislim, poštuješ kad neko zna znanje o nekom proizvodu ili ne znam šta, mislim, nebitno, jel? I toliko je imala tu neku unique poziciju da ona sad nešto tu napravi i da šta god da je, da nam je prosula highlightere, senke, ružave, balzame, čak i skincare, ja mislim da bi svi mi to kupili. A ona, znači, ladno izbaci te pilule. Oh my god, znači, ne mogu. Ja to kad sam videla, ljudi moji, znači, ja ne znam, ja nisam mogla da verujem. Koliko si ti umisliš da si ti nešto i neko, ti ćeš kao sad, znaš, ona će sad kao, znaš, ona će da prijebe sve njih kao ne najpametnije, ona će kao da krene, znaš, kao da krene sa tim pilulama i kao to je sad ono, ne znam, ludilo mozga, bože moj, ono, ne znam, baš mi je to bilo, ajde, što sam rekla u video, ajde, je ona neki taj fitness, ne znam, Nikki Blacketer ili neko, razumeš, otko znam ko se bavi time, razumeš, pa ajde kažeš ono, ali ovako, znači šta ti, brate, ženska glava imaš da mi prodaješ suplemente, znači ono, još na kraju se utvrdilo da je taj njen muž u stvari, ima taj neki palmeto ili tako nešto, nemam pojma, suplement koji je kao, kao tu je najviše potrošila para, kao ludilo ovo ono, nahvalila ga i na kraju se u stvari otkrilo da je njen muž, u stvari drži firmu koja se bavi veleprodajom samo tog suplementa ostalim, znači, korporacijama koje prave te kao vitamine i šta znam, znači ono, zemlje, ono, otvori se. Tako da to mi je baš bilo onako, ne znam, i posle onaj ceo njen taj odgovor kako je, kao, ona je žrtva, ona je kao, da to je Josefina napisala u komentarima, ono što je rekla kao, I don't work with
stupid, dumb people, nešto tako je rekla Ljimko, kao ona ne radi, kao sa glupom. Koja je to umišljenost, brate? I posle gledam i umjesto da kaže ono, pa dobro, eto, ne znam. A u stvari cijel faza, ona bi možda još i prošla sa cijelom tom pričom. Možda bi se ona izvukla da je rekla u tom startnom videu, ne znam kako se koristi ili ne znam, da je dala još neke informacije, da je ovo, da je ono, na kraju se ispostavilo da kao, ne znam, može da ti prekine ako piješ one pilule za trudnoću, može da utiče na to, znači možeš da zatrudniš, možeš, nemam pojma, još hiljadu nekih negativnih sranja. I ona to ništa nije objasnila i kad odeš na sajt, da, i to me isto iznervilo, ona je stalno pričala kao o tim nekim doktorima, kao on, kao ne znam kakva ekipa, kao ludilo radi oko nje i za nje, ne znam, bla, bla, bla. Gdje su ti ljudi, brate? Znači, nikog nije prikazala da vidimo, nikog nije, ovaj, eto je taj doktor, ovaj doktor, onaj, bla, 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 nego ona stoji. Ko sam kad bi, ne znam, nemam pojma, ono, baš mi je to, prosto nisam mogla da verujem da neko ko ima uslove da napravi tako veliku kreativnost i tako neku more raznih stvari, kreativnih, lepih, interesantnih, ona izabere da uradi, da prodaje vitamine koji koštuju $40, znači koje ti moraš da kupuješ non stop, znači ono kao providno. Užas, katastrofa. Važi, pozdrav za Katarinu, biće, evo sad sam krenula na ove live-ove, pravila sam i na Instagramu, samo što ne mogu na Instagramu da pravim, jer mi zapuca mi telefon posle nekog vremena, iako ja ubrišem sve sa telefona i pustim live da bi ga snimila, ali jednostavno ide i onda samo se oko, sve se zamrzne, ne znam zašto. Nancy kaže, čekaj me u maju tamo, ne beži mi na Frušku goru. E, moraš da požuriš. Pa doći ćeš i ti, bre, nemoj me zati. Da li ćeš dolaziti u Bosnu? Pa ne verujem. Ne verujem da ću dolaziti u Bosnu. Ali da mi se pruži prilika, došla bi rado, što da ne. Nema veze, tvoja memorija sa live-om na Instagramu. Šta za to znači? Nema veze, daj mi još informacije. Koliko si ti lepa, nemoj mi to govoriti. Vina, snimi neki ASMR video. E, to su me pitali, nekoliko vas me je to pitalo. Neki ljudi su baš negativno odreagovali na taj ASMR i što mi i razumem. Što se tiče ASMR, znači, to je jako lična stvar. Ja sam to baš, rekla sam i u komentarima i šta ja znam. ASMR... Ja ne mogu da služam svaki, znači, ja ili nekog gotivim ko radi ASMR i totalno ono kao mogu da ga slušam, a nad nekog, znači, mogu samo da peglam, ono, fuj, kad krenu da mi mljacka i to ja, brate, znači, cringe, znači, kičma mi ovako se na kostreši. Tako da to skroz razumijem i nekome to se nije svidelo što sam ja napravila. Ja uglavnom volim da radim ASMR koji je soft spoken, znači na koga ti neko nežno priča i to je nešto što meni prije, što ja lično slušam i takvi će biti moj ASMR videj. Ali neću ih staviti ovdje na Vina kanal, zato što kažem, neki ljudi su bili onako alergični na to i neću da vas nerviram. Tako da bit će poseban kanal za to. Majke mi, ja ću na kraju da završim sa 45.000 kanala. Kaže, Vinice, da li će se vratiti ona stara, dobra vremena kada ste... come back! Kada ste vi stari youtuberke jedna drugu podržavale, jedna drugoj slale slatke paketiće, nedostaju ta vremena. I meni isto. Ali iskreno ti kažem, znaš, kad ti neko zapode nož u leđa 300.000 puta, onda, znaš, ono, neš biti budala, ali tako, bit ćeš ono usamljeni strelac, kao što sam ja, otprilike tako se i osjećam ovdje na YouTube-u. Ne znam šta da ti kažem, mora biti obostrano, znaš, mora biti obostrano, inače ne funkcioniše, ali i meni je tako to sve bilo u startu slatko, jer ja sam u suštini, ja sam došla sa ratnika svetlosti, znaš, i otvorila sam ovaj kanal kada sam imala novca da kupim neku šminku i da pričam o nečemu, jel? Jer meni je to od uvek bio san, ja sam to o tome sanjala još bukvalno, znači 2008. godine kada
Bog otac ovde u Srbiji nije znao za te kanale. Ja sam pratila Panacea, Petri Lud, Candy Johnson, znači sve te prve, ja sam njih religiozno sve pratila i uvijek sam sanjala o tome da ja pričam o tome, da imam svoj kanal. Sam mislila da je to nemoguće za mene, tako da prvi, čim mi se ukazala šansa za to, ja sam otvorila kanal i tako je to sve počelo. I onda kad sam ja došla sa radnika svetlosti na ovaj kanal, u stvari to je bio moj stari kanal Hačepsuta se zvao. Onda kad sam ja došla tu, meni je to bilo totalno ono kao čudno, kao juko, ja sam najkla na racima svetlosti, ono kao, kad imam 600 view-a, meni je to bio top, ono, ludilo, 800 ljudi pogledalo moj video. I onda kad sam došla ovde i počela pričam o tim nekim komercijalnim, jel, ženskim temama, šminka i šta ja znam, ne pričam o Abraham teleportaciji, ono, univerzuma, ove, prosto neke teme koje su mnogo bliže većini nas, onda ove, sam dobijala ono kao 1000 view, 2000 view, 3000, 5000, meni je to bilo, znači, haos, ono, totalno sam nešto što nisam mogla da zamislim, što nisam mogla da očekujem, što je bio ono beyond my dream. I onda sam u sve to krenula tako nekako jako naivno i jako čoperski, jako onako, znaš, iskreno i šta je znam. I i ne znam nekako ono, ne znam kako da ti objasnim. Znaš, mnogi krenu u to i gledaju to kao biznis. Mislim, ja to ne osuđujem, to nije loše, neko tako. Meni je YouTube uvek bio nešto jako emotivno i nešto jako moje, lično. I tako sam to i posmatrala. Znači, isto tako, mislim, to možete da vidite što se tiče brendova na mom kanalu i šta znam. Da, još pre, kad sam prvi put to, još na početku, pa da, ono tipa posle prvi godinu dana, kad mi neko nešto pošalje, kažem nešto, ne znam, odlepljuje se nalepnica, nije dobro pakovanje, ne znam šta, znači kat odmah, znači nema više, razumeš? Tako da ta iskrenost i taj neki čoperski, ono, to ti ne pali ovde ako hoćeš, ako hoćeš da zaradiš i bla bla. Isto tako i što se tiče tog druženja, znaš, to je samo ta neka korist, samo to neki, meni je to bilo strašno, meni je to bilo devastating kada je prvi put počeo da pokazuje svoje pravo lice, razne te youtuberke i šta znam, nebitno, uopšte neću pričati o tome, ali onako okvirno se odgovaram. Kad je to sve prvo onako počelo, meni je to bilo, ja nisam mogla da verujem, pa kako neko može tako iza leđa nekom da priča, pa to je normalno, to mislim, prosto sam tako, bila sam skroz naivna. Tako da ono, eto, nažalost, ali tako je. Da, ali mislim, da se razumemo, ovde postoje ženske osobe, znači i muške na YouTube-u koje ja ultra poštujem, koje ne spadaju u tu grupu koju sam sad pričala. Mislim, verujem, ako me pratite, da znate koga gotivim i ispod čijih videa komentarišem, znači te osobe i obožavam, tako da pronađite se sami. Idemo dalje. Šta kaže Josefina? Ja volim Mariju ispod, ona mi je majčinska nekako. Jeste. E, Marija je tako opičana. E, Marija, znači, ja ne znam, kada ona krene da tripuje s onim njenim kristalima. Pazi, ja uopšte, mislim, verujem ja u takve stvari, ali ne u sve šta ona kaže. Prosto neke stvari mi toliko deluju i smiješno nekako i šta. Ali ona toliko sa entuzijazmom priča o tome, ona toliko to, da ja jednostavno ne mogu, ja bi nju samo grlila i samo bi ono, ona bi bila moj best friend, znači ono, toliko mi je slatka i toliko mi je simpa. I ali ni njene vide ne mogu kad ono nešto previše onako u mikrofon šapući, to meni je to malo cringe i to ne mogu, ali kad je soft spoken, i recimo mnogo više pratim njen, kako se zove onaj drugi, Sesi Maša kanal, nego baš ASMR kanal, zato što nekako tamo kad priča onako sporo, to mi onako baš soft spoken, onako to mi baš prija mnogo više. Kaže, može još, aj, sad mi je otišlo u pičku materinu, čekaj. Jebi.
Samo da ne liže ono oko zavra, joj, da, joj, majko mile. A ima još jedan, ovaj, posle toga tutorial i opet je lizala olovku, majko mila, kaže, to je njoj njena mama rekla, da ona uzme profesionalnu olovku i onda ona poliže i onda ona isto dobro. Ja gledam, rekao, brate, pored 250.000 milijardi olovaka za obroje profesionalnih, ne treba ti profesionalno za crtanje. Jebi ga. Ne znam. Ali dobro, znaš kako, mislim, ne možeš ti sad kad mi smo tako zapucani u te make-up vide, sad ti očekuješ da svi ljudi, mnoge žene, brate, bole tri kuca, znači za šminku i šta je highlight i ko je Jeffree Star, bole upačno. Tako da, znaš, mislim, mi smo stvarno tu poremećeni. Kaže Željko, ja sam gledao više njenih tutoriala i u 90% nije kao kinželog. Pa šta ćeš? Znaš ko mi je još dobar? Dobra mi je ona crvenokosa, Red Whisper. Kod nas Dacu, volim da gledam. Daca, brate, Daca možda priča, o njivi, o setvi, o kukuruzovini, o ne znam ni ja čemu. Taj njen glas, kad ona to... Ja kad uključim Dacin video, ja ovako sednem i kao, znaš, ono, i samo odjednom... znači, bukvalno tako utiče na mene žena pozitivno. Tako da, pozdrav za Dacu. Da vidimo dalje, čekaj. Šta je sa Selvijom, što ne snima? Ne znam, znači, joj, Selvija je legenda, obožavam Selviju. Selvija je najbolji domaći youtuber, koga ja najviše volim, iako ne snima. Ona je toliko dobra da ona ne mora ni da snima. Znači, ona je i dalje najbolji youtuber kod nas. Ne znam, eto, ja to mogu da kažem o Selviji, koliko je obožavam. Čekaj, sad mi je... Aha, ovdje sam stala. Čak, idem sad malo premotavam gore da vidim neko nešto. Pričao. Kada ćeš snimiti šta se nalazi u hladnjaku? Pa ne znam, verovatno kad ove... E da, to sam moram da vam kažem. Znači, ja sam to jako puno puta dobijala te ove... Ta pitanja kao snimi house tour i bla, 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 bla. Nisam nekako bila inspirisana da snim house tour, mada ako gledate moj vlog, vjerojatno ste pohvatali nešto stoji. Ove, zato što Ivan i ja nismo uopšte došli do te tačke da smo sad se negde smestili i ugnjezdili i da sad kao je sav taj prostor naš 100% i da smo ga ukrasili savršeno kako mi hoćemo i bla, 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 bla. Nekako uvek u našem životu ima nešto što trenutno radimo i u čega investiramo novac i što nam je bitnije i onda kao, ah, sad ću se baš bodarim, osim šminka, šminka i svetinja. Ove, sad ću baš da razmišljam o zavisom, ne znam ja šta. I onda nekako mi glupo da vam sad prezentujem ovu sliku kad to u stvari nije realna slika, ono kako bi ja vola da moji zidovi budu koje. Evo recimo ovo. Ovo, znači, su neki španski zidovi. Isuse, majko, to je moj ćale pravio, to je neka moda 71. Razumeš, tako da, šta sad tam pokazujem to? Kad nije realno. Da vidimo dalje šta ovde. Tako da kad se sad konačno smestim u tu kućicu, mada u stvari nama je plan, mi sad radimo tu kuću, u stvari renoviramo to i proširujemo je, znači pravimo dodatno kupatilo i pravit ćemo dodatnu kuhinju i zatvaramo jedan deo i pored još nešto, bla, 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 vidjet ćete. Ali nama je u stvari plan da dole, pošto je to i manje dosta veliko, u donjem jednom dijelu ćemo napraviti u stvari još jednu kuću gdje ćemo živjeti Ivan i ja, a ovdje će sad doći leti kad se mi preslim u tu. A, ja navijam da mi pre toga odem u Japan, jer je to moja najveća želja, znači, tako da kontam da sad kad se završi ti radovi prvi, mislim da ću biti suviše ono kao, aha, sad još jedna kuća, još jedno, ovo, još jedno, ono, ove. Mislim, ja sad to kad kažem kuće, to nemojte sad da zamišljate, ne znam nije što, ma to je nešto skromno mi pravimo, onako, nismo mi taj tip sad, ono, ova, gastarbajterska arhitektura i to, neko, onako, skromno, skrol. Tako da, ali svako bi volao da odem u Japan, pre toga to mi je udavio mega želja i uopšte ne znam da li ću se vratiti, oko ću noktima se držim za ono tamo šta god i neće me odlepiti nikonom. Čekaj, idem premotavam sad. Da, kaže Katarina, žao mi je, ja te pratim baš odavno, hvala ti puno na odgovor. Ja bi, Kristina, stvarno, Katarina, izvini, sorry. Ove, mislim, ja sam, ono, prosto takva sam i ono, mislim, nije, ne znam, ajde, možda ćemo, treba da napravim jedan video, ne o tome, ali ove, nešto na sličnu temu, to hoću već neko vrijeme,
ali nikad ono zato što nemam pojma, nekako kao odlažem tu temu. Ali dobro, nebitno. Uglavnom, eto, prosto tako je. Takvi su ljudi i to je to. Da vidimo dalje. Da li ćeš kupiti neki Jeffree Star proizvod? Pa ne znam, verovatno. Promakla mi ona, jebem ti, kako sam se tu iznervirala, promakla mi ona, zaboravila sam. Došla mi sestra i onda smo igrali Super Mario, ono, celu noć, bukvalno, Ivan, ja i ona, i zaboravila sam na, htjela sam da kupim onu njegovu paletu, onu za Valentine's Day što je bila, Sugar Blood Sugar, tako nešto, to sam htjela i promaklo mi. I onda kad je bio sljedeći, on je kao restock, i tu sam isto zaboravila. Ma, znači, katastrofa. Da li će biti neko kupljenje u Beogradu? Pa neće. I to me stalno pitate za ovaj BTF festival. Što se tiče tog festivala, meni je to totalno nekako, ne znam, nije mi bilo, i u startu mi nije bilo zanimljivo, zato što je to za klince, to je hiljadu, to je da dođu Dačini fanovi, ja, Nini, to jest od Jane Dačević, od, ne znam, ovih tih klinaca koje radi, to šta ću ja tamo, mislim, meni to nije moja publika i ono. A je bilo mi jako glupo to što, ne znam, ljudi koji organizuju to, su pokupili nagrade. Znači, oni bukvalno sami, organizatori sami sebi daju nagrade, mislim, koji poraz, ne razumem to. Logiku. Tako da ne znam, nekako mi to sve neozbiljno i moraš da budeš u tom nekom kliku i šta ja znam, ne, nisam ti ja za to. Meni to, ja ni ne volim. Tu histeriju, 300.000 mase oko mene, ja to ne osjećam se prijatno u tome i nikad mi ta ni ta slava i to, mene to apsolutno ne zanima da li put daleko od mene neke. Tako da eto, to vam je moje neko. Gledaš li anime? E, gledam. Gledamo sad trenutno neku, kako se zove, sad ću da odvolim, na Netflixu, možda si videla. Ona kao, svi su u onoj akademiji, a akademija kao je, point akademije kao kockanje i ne znam, gambling i šta znam. I onda kao, ne znam, razne tu spletke, što je jako dobro, baš interesantno anime. Tako da to je to, čekaj da idemo gore. Pa na SEA 81 malo proli se sećaju. To bre, ja, ti ne znaš. Pazi ovo. To je bila 2008. godina, leto. Ja i Ivan smo bili tada na Fruškaću, na toj našoj vikendici. Bili smo tamo bukvalno, ne znam, 6 mjeseci smo živjeli non stop tamo. I pošto tamo nije bilo ni vode, ni interneta, ni ničega. Onda ja dođem u grad, pa skinem na laptop, znači ono kao, ne znam, 20 videa. I ova X Parkić, nju sam isto gledala, jao bože, kad se setim. I onda ja skinem gomilu tih videa i onda odem tamo i onda gledam tamo onako na repeat bez interneta. Tako da to su bile vremena, jao bože. Ali znači, pazi, Petrilut, Josh Petrilut, znači on je bukvalno začetnik svega. Mislim da je on stvarno, znači dečko, da, pa Panacea je bila super, ali nije bila taj baš onako umetnički talent kao ovaj. Gledam gdje je Bibus. Bibuse! On sad jako pati, on sad čeka gdje leci, triplo je ono. On je onako bio baš taj ono artista, ono, znači hiper, ono, on je u stvari po meni baš onako, mnogi su od njega naučili. Da vidimo šta još ima ovdje. Koja je tvoja omiljena marka od ruža? Sve mi jedno. Kaže, Josefina, kakav sam ministrila, ti si individualac, nema reklama, nema bomba, donju piješ smećen kozbino, dobro. Da li ćeš razgovorio snimiti? Dobro. Gde živiš? U Americi. Pričat ćemo to reklama, eto, mogli bi to sljedeći vikend da napravimo live o tom, u cijeloj toj temi. To mi je jako interesantno, jako puno vas to spominje i meni je ono to interesantno da pričamo o tome. Možemo pričamo o činjenici koliko blogerke danas lažu, znači lažu čim zinu, što se tiče proizvoda i šta znam, ali onako jedan lep, realan talk, bez kakvog ikakvog hejta i to, ne, znači no hate, čisto onako opušteno priča. Možemo to sljedeći vikend, eto.
Da vidimo do gore šta još pričamo. Dobro, e. Čekaj sad da vidim ovde. Molim vas, znači samo da pročitam sekund. Hej, Vinče, još vežbaš jogu? Ne, čekaj, čekaj, čekaj. Pre toga još nisam pročitala. Čekaj, čekaj, čekaj. Evo, gde sam stala. Da li i dalje trčiš? Ne trčim. E, što se tiče tih, znači, jogi, vidim da je ovdje neko pitao i za jogu i šta znam. Danas takođe, danas imam Hollywood production ovdje kući. Danas vam snimam ovaj fitness challenge. Jer ovaj, dosta vas pozitivno reaguje na to i pitate me jako puno za ishranu vegansku i, ovaj, i hoću da vam ispričam malo... Kad imaš panče, onda nekad strada nos. Ove, hoću da vam ispričam neke stvari koje se trenutno dešavaju i da započnemo jedan dobar fitness challenge. To je ono što sam rekla sad u jednom od prošlih videa, da sam utrag i mega excited u vezi toga. Ove, imala sam nekih zdravstvenih problema, ništa, nešto odbjeno, bla, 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 ali ove, oni su... Jedan od razloga što sam se malo ugojila, što ste jako ljubazno primijetili u komentarima. Vi nešto si debel. Ko da ja nemam gledalo, bre. Ugojila sam se 3 kile, ali na meni to izgleda kao 30 kila, ne znam zašto. Ove, ali to je bio jedan od razloga, ove, ti neki moji problemčići koje sam imala, ali u suštini svakako, ove, kažem, vidjet ćete u videu, nisam da vam otkrivam sve. Uglavnom, bit će fitness challenge. Idemo dalje. Ne snimaj kao stvar. Ja sam paranoik. Neko da vas opiješ kad zna tačan raspored, da pokrade sve lako. Ja, bože, bila mi juče sestra. I sad vidim, ona čipala se nokte. Imaš aceton? Rekao, evo imam. Rekao, ajde izaberi, sad skida. Ona, ajde izaberi, nekako, ako se došla ona, Dunja. Došla ona, gleda, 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 ovde na policu, gleda, gleda. Kaže, pa nemaš nijedan roz. A ja rekao, imam samo jedan. A ja kupila ono što sam videla, to sam čula od Cherish, Pretty Pistol, znači već 200.000 puta na kraju sam morala taj da kupim. Onaj pink iz, znači, Josefina iz ove neon kolekcije, onaj pink što ona non stop govori. Kako se zove taj, sad sam zaboravila. Čekaj, ajde sad ću pogledati, nije mi teško da ustajem. Jo, majku, ukočila mi se noge. Oh my god! Samo sekund. Evo ga. Ja imam i ćebe, ovdje meni hladno jebote, ne znam zašto. Evo ovako, ovaj. Zove se pool party, da, pool party. Uglavnom taj je bio jedini... I ona kao, pa ja vidim ovde samo zeleni. Ja rekao, pa to su, rekao, moja nijansa, nema pink, samo jedan. I to ne. Uglavnom, idemo dalje. Japan ima divnu arhitekturu. Don't start. E onda kao pravi gastos i nakapio mesto lavova statue kučića i Bibija počasnog. Ne, pazi, mora probiti medena, pa onda Bibi, ipak je meda, meda. Ja, bože. Imali smo sa njom jako puno problema. Jebote, već 48 minuta pričamo, znači proletalo. Ove, imali smo sa njom problema zato što ove, je počelo sad, valjda je predugo već unutra u stanu. I mi smo prvo mislili da je se upalilo uvo, rekao, jebote, sad smo najba, znači katastrofa. Međutim, u stvari imala neke bakterije u vetu. I onda smo išli, vodili smo je 3-4 puta na to neko, vadili su i briz, pa su je to ispirali, bla, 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 kapljice neke, ne znam ja šta. Uglavnom, ove, na kraju se ustanovilo da je se to stalno vraća, zato što je ona kad je kući ovde, njoj ovaj parket jako klizi, ona tu ni ne može da hode, onda ona većinu vremena provede tako što spava, onda stalno to, ne mogu ni da se vetre uši, stalno tako drži to, tako da je sad Ivana odveo tamo, oni su sad non stop tamo, flaperka, ali i ona. I ove, tako da je ona sad stalno na call alert i non stop se šećka, tako da je, ove, bit će bolje. To mi je, verujem, znači zbog nje mi je najdraža, stvarno.
Ove, da vidimo dalje. Blood Sugar, da, tako se zove. Da li još uvijek vežbaš jogu? Eto, kažem, bit će znači, taj fitness, pa ćeš čuti. Ko ti sad radi nokte? Maja moja mi radi nokte. Zato što ovaj... sa pandom sam stvarno prošla, jer ja, kad sam ja krenula da radim nokte sa pandom, ja stvarno iskreno, znači, mislim, ni dan danas ja ne razumijem baš nešto specijalno, ali stvarno nisam imala pojma o tome i ove, i onda sam onako se s njim baš izđirala što se tiče tog crtanja i šta ja znam, onako baš stvarno vidjeli ste šta je radio, je moguće i nemoguće. A kod Maje sad radim skroz basic, zato što ove, to je u suštini nešto što ja, ja ni ne volim se toliko to crtanje, znači ono, prišetim, gledam sve, ali nije nešto što je meni ono, ove, ja najviše volim da ja sama mackam i meni je to ono, oh my god, koliko puta sam podrignula, ja ne mogu kad ja pijem ovo i blebećem, žalim slučaj, sorry, da vidimo šta piše dalje. Ovdje nije ograničeno vrijeme, kao na Instagramu pričaš 2 sata ako treba, bo baš ti hvala da umrem ovdje da osvedu. Moram da idem da snimam video. Recept za smuti. 3 tačke, šta je ovo? Ne razumem. Ove, smuti je onaj koji ja uvijek pijem. Ove, onaj 5 urmi. Pola salate ili cijela salata, u zavisnosti kolike je veličine salata, i, ovaj, i limun. Znači, to je ono što sad, bukvalno, znači, limun, ljudi, limun vam je zakon. Popiš jedan limun dnevno, znači, oslobođen si svih opasnosti, bukvalno. Jako dobra stvar. Čitala sam, znači, nema za čega sve, ovaj, nije dobar. E, htjela sam da vam kažem još nešto. Pošto dosta vas u ovom anti-haul videu, ove, ste mi rekli kao da pričamo o tome koje ove youtuberke pratim, bla, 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 koje mi siđu, koje ne. To mi je bilo baš onako interesantno. Tako da, ajde, nek možete reći sad u komentarima ako ja nešto zaboravim. Što više, ne ideš kod Lošmi Pande, pa dečko ne radi već koliko jebote, ono, godinu dana, nokte. Pa evo, rekla sam sad da je sljedeći vikend ćemo, ovaj, ćemo pričati o blogerkama i ovaj, eto, nemam pojma, subotu ili nedelju, tako nešto. Ono. Otprilike, uglavnom ujutru će biti, pošto ja sam, ja kad dođe 4 sata popodne, doviđenje prijazno, znači, nema šanse. Pošto ustajem jako rano, skroz mi je pomeren metabolizam, ja već kad dođe 4, ja sam već ono kao, ne znam kako se zove, mogu samo da gledam YouTube i da uživam. Zdravo Vina, da li imaš neki savjet kako stupiti u kontakt sa brendovima sa kome bi želala da ostvariš saradnju vezanu za promovisanje njihovih proizvoda, najbolje si? Pa pošaljim mail, ako znam. Ne, mislim, ovdje se sve u Srbiji radi ako poznaješ nekog i ove, Dunja neće da snima, Dunja neće da snime, jako je, znači, anti-kamera, anti... Ona nema Instagram, mislim, samo ću vam to reći. Hej, to je na totalnom. Ćao, Željko, obožavam te. Pričat ćemo o Sephora blogerkama. Sephora, ne Sephora, Sephora. Snimaj sa Vanjom. Mnogo mi se sviđa tvoja kosa, bla, bla, bla. Što se više ne družiš sa Lošmijem? Pa družim se, šta je s tobom, bre, obožavam dečka, šta je s vama? Vi, čim ako neko ne smije video, odmah kao posvađali smo se, ono. Lošmi je legenda, bre, šta je s tobom? Samo što dečko ne radi više nokte. Ove, ne, sad je bilo nešto interesantno i sad sam promakla. Šta sam ja ošte pričala? Da, o blogerkama. Ja mogu ovdje da otvorim nekako... Ili možda na telefonu. E, pogledaj na telefonu. Pazi, sad sam čovječe vidio ovo. Telefon radi. Kamera, ovdje je ludnica, jebote. Da vidim ovdje, pa da pogledam u moj
subscription pa da pričamo malo tom subscription, kako se to već kaže? Ja vidja! Vidja! Idemo dalje ovako. Subscription, pa idemo lijevo. Evo, prvo mi je skočila Zukreat. Jer prati neko za Zukreat. Znači, ona nije snimala već 150.000 godina. Ona mi je bila jako interesantna kad je krenula. Onda ona krenula ovaj njen brand ovaj, artist of make-up. Onda je prestala da snima, šta znam. Ali bila mi je u početku baš onako egzotična. Interesantna, zato što ima ovaj, iz Iraka je i tako nekako, nemam pojma. Sviđa mi se njen make-up, jako dobro. Ali mislim, ona je jedna od starih. Zatim, šta imamo ovdje? Sally Hughes Beauty, nju znate da obožavam, ona je žena legenda i njoj se ne treba suprotstavljati. Wendy Williams. Zatim, Charmander. Ko prati J-Vlog community, sigurno zna Charlu ili ti Charmander, sa kanala Charmander. Ona mi je nekako, ne znam, i da i ne. I sviđa mi se i ne, ponekad mi je dosadna i nekako kad počne priča, malo mi to iritira, ali je onako pozitivan lik, sviđa mi se. Tako da šta znam. Stephanie Nicole ovako, ona kad je krenula da pravi vide, pozdrav iz Slovenije, pozdrav za Sloveniju, zašto više nema onog videa sa tobom i Jelenom Krunić? E, Jelena je imala nekih problema i ovaj... Mislim, naravno, to ona će vam reći ili neće, to je na njoj, ali ovaj, znam da nije njenom voljom, neki videi su joj nestali, tako da, nažalost, nema. Mislim, ne znam, ja iskreno nisam gledala, ali ako ti kažeš, znam da mi je ranije pričala o tome, tako da to je to. Samo se aktiviraj sa vlogovima i bit će sve super. Dobro, jer ti nedostaje meso, mlijeko i to. Ne, nedostaje mi. Znaš šta mi nedostaje? Baš sam to pričala Maji pre neki dan. Ove, nedostaje mi moče, mi nedostaje. Jebem ti moče. Znači, zato što sam odrasla na močama i uvijek mi to baba moja Zoki pokojna pravila i to mi nekako, znaš onaj miris moča. E, to je u stvari ono što mi nedostaje nekad. Ali ovako baš jaje, ja to nikad nisam volila, tako da meso, mlijeko, nikako. Ne, nedostaje mi nikako. Tako da, ove... Znaš što je meni? Mene jako iziritira da sad zanemarimo sve te kao veganske, volim životinje itd. itd. Da sad pričamo samo bukvalno ono, ja sam jako, mene teksture ne mogu sve da jedem. Jako sam, ne znam kako se to kaže kod nas, ali onako osjetila sam na te teksture hrane i na te mirise, šta znam. I onda recimo, jedno mi se desilo da sam prala posudu u kojoj je, moji su na veterniku i nebitno, rodbina, baba je pravila one kao, kako se to zove, testo sa sirom. I ja sam to sutradan prala, tu šerpu, i ne znam kako i šta sam ja tu tripovala, ali znaš ona žita sa kojom se struže, ja sam to pomirisala. Ljudi moji, to je toliko bađugalo, onaj raspadnuti organski ono komponent, znači, ne znam, jednostavno, to me je tako odbilo i to mi je tako bilo, ono, i onda nekako, znaš, zamislim to u svom stomaku, mada, mislim, u mom stomaku vjerojatno smrdi još gore, ali, ne znam, jednostavno, eto, nemam ništa protiv, ali, eto, to je, ja sam totalno prijateljski vegan. Mada su vegani jako, jako, to sam ranije govorila u onom videu, tako me živciraju vegani, znači, ne mogu da vam objasnim, ali oni militari vegani, koji dođu pa mi seru nešto, razumeš, kao, jada, kada ste sve nekako se testira na životinjama. Pre svega, znači, obrazuj se. Od 2011. 12. znači, nema takvih stvari u Evropskoj uniji, razumeš? Znači, nema. E sad, njima smeta što je, ne znam, gde, ako mak prodaje u Kini, onda ne znam šta, pa dobro, brate, ono, razumeš, ne mogu ja sad da utičem na CEO, ono, Mac, cosmetics i tako neke stvari. Mislim, po mom mišljenju najbitnije je da ovaj, najveće zagađenje na ovoj planeti se dešava od te ovaj, industrije mesa i od sve te mokraće koje te krave i goveda i to sve ide u naše mora, bla, bla, bla. Ako kreneš malo na internet da čitaš o tome, onda ćeš vidjeti da sam u pravu. Tako da to je nešto što je meni najbitnije.
i samo i za moju okolinu i za moje zdravlje. Tu su neke stvari kojima se ja vodim. Naravno da sam totalno protiv tih testiranja, ne znam nija šta i da mi je odvratno i bla bla bla, ali drago mi je što većina kozmetike koju mi ovdje koristimo dolazi iz Evropske unije, tako da nekako se osjećam bolje u vezi toga. I to je to. Ali ono što je interesantno za vegane jeste da oni... Mada ja to razumem, mislim, ja kad sam krenula da budem vegan, ja sam isto bila takva pešana i to onako, nekako možeš to, ba, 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 ba. Ali to ljude samo odbija. Ljudi ono kao, mršu, pičku, ti ćeš da mi mršu, šta ćeš ti da mi pričaš, šta ću ja da jedem, blaba. To nije pristup kakav ljudi vole. Ali opet s druge strane, razumem, naš neko kad otkrije sve te istine, prosto mu to bude strašno i emotivno i želi da pomogne i želi da napravi promenu, ali postoje načini na koje se promena pravi. A druga stvar, mnogi vegani to koriste kao titulu. Recimo, mnogi vegane nervira što ja sebe zovem kao ja sam vegan. Ne kao ti nisi pravi vegan. Ti ne hodaš po vodi, gaziš mrava ako zakoračiš, ako ne znam, znaš, ono tako neke boleštine i gluposti. I ili ne znam, sad ja odem negde i pojedem jedan kolač koji u sebi ima mlijeka ili jaja, da ja to nisam znala. Znači, ono, nije mi niko rekao ili slučajno ili kako, ti više nisi. Mislim, to su tako neke gluposti, kao neka deca. I onda oni to nekako koriste, znaš, kao titulu, kao ja sam pravi vegan. Ja sam pravi vegan. Ti nisi, ti si lažni vegan. I onda mislim, kako da se raspravljaš sa tako nenormalnom osobom? Znaš, njima je to više kao status, oni to više... mnogi vegani su mi zamjerili tako neke gluposti i... prosto su izgubili šansu, po mom mišljenju. Mogli smo da napravimo razne neke kolabe i saradnje, da se još više proširi taj veganizam i uopšte to sve. Ja znam kad sam ja krenula, kada su počele mnogi da me prate na ovom kanalu, mnogi devojčice i devojke i žene su po prvi put čule to kao šta je to vegan. Znači, koliko sam samo dobila pitanja. Znači da je moj glas otišao dosta daleko. I ti tako, jel? Vegani, razumeš? Mogli su da prave sa mnom neke kolaboracije, da pravimo nešto interesantno i šta znam, ali njima je više stalo do tog nekog njihovog, kako da kažem, te titule da su oni kao pravi vegani, oni su ne znam ovo, oni su ne znam ono. Meni je to jako smešno i patetično i ono, radije bih da meni ne zoveš vegan, zovi me kako god, ako to znači. Tako da, eto, to vam je neki moj stav što se toga tiče. Mislim da je to ono totalno... Znaš, mislim, ja vama ne mogu da objasnim koliko smo mi novca, živaca, problema sa stanarima, inspekcije koje su nam prijavljivali, znači, naše ljubimce inspekciji, raznih nekih sranja koje smo sa isfrustriranim komšijama preživjeli, ali smo svo vrijeme bili jaki i uporni i nekako, stvarno mogu da kažem da sam jako ponosna na sebe, koliko smo mi sa ljubavi odgojili naše kerove, koji su svi sa ulice. Svi. To je nešto što u stvari pokazuje, po mom mišljenju, tvoj neki ono, razumeš, tvoj nivo, koliki si ti vegan. Eto, po mom mišljenju. Znači, ja sam jako ponosna što se toga tiče. I koliko smo se negovali, koliko smo ih negovali i vodili kod veterinara, kad bi ih svako već i uspavao i oterao tri pičke materine, i mislim, znaš, to su keruji sa ulice, svako od njih ima svoj neki karakter, pa treba to uklopiti, pa kako laju, pa kako ovo, pa kako... Ne znam da vam to pričam, tu ima hiljadu nekih stvari. Znači, to je nešto što su neke stvarno, ono, znaš, ne znam. Tako, i onda neko kad dođe tako da mi nešto priča, dođe mi sam da ga ako poklopim s nekim zvonom, ajde, prošajte. Uglavnom, da vidimo da li je neko nešto pisao. Pomoć. Mnogo mi sviđa tvoja kosa. Sad je jedna pitanca kako izaći iz crne kose. Pray the Lord. Ništa, moraš da se blanjkaš, ali ne možeš da koristiš, znači, 12% i da očekuješ rezultate preko noći, nego 6% ili čak 3% i onda onako po nekoliko puta. Tako da to je to. Da. Bilo je ovo pitanje za meso. Dobro. Idemo dalje. Baby Blue kaže, ono što kod tebe cenim je tvoj stav i iskrenost. Hvala ti, Mila. Bojana kaže, mislim da treba na vegetarijanstvo i veganstvo gledati kao na doprinos, lepši način života i širenju svesti, a ne kao trkanje sa drugima
koliko može, to je u redu. Bravo, bravo, apsolutno tako. I umjesto da se podržamo, eto, možda neko nije spreman da se odrekne, nemam pojma, svojih bundi. Ima u kolekciji 40 bundi, otko znam, ali jede skroz plant-based. I, mislim, šta sad treba tog nekog mlatiti po glavi, ali šta treba pružiti podršku ljudima, da ne, ja kogod da mi je neko bilo kad bilo šta pita u vezi toga, sam mu rekla, samo kreni polako koracima, prvo izbaciš jednu stvar, pa onda tako, sačekaš godinu, dve, znači, ne možeš sebe primoravati, jednostavno ne možeš, ono. Kako gledaš na zero waste koncept života? Jo, kao na preforsirano hipstersko sranje, ono, ne znam, mislim, ok, mi je to u nekim državama gdje postoje uslovi da tako nešto stvarno radiš, onda mislim sasvim ono ekstra i pozitivno, ali kod nas koliko god da smo u mogućnosti, da, ali ono da se sad nešto opterećujem, kao nemam pojma šta to, ne znam, kod nas, ova naša država, to ni Bog više ne može da je pomogne, a kamo li zero waste koncept života. Ove, ali svakako to je još jedna, još jedan razlog zbog kog se radujem što ću otići u prirodu, jer svaki put kada bacim koru od banane ili bilo šta, organsko smeće, duša me zaboli kad bacim neku onu plastičnu kesu, ono, oh, užas. Tako da radujem se, znaš, kad zveknem to tamo u šumu, pa ga mravi razjebu za pola sata. Tako da, rekla sam za house tour, deki kaže, je li ovo ispiranje mozga? Pa jeste, može se reći da jeste. Ispiranje mozga. Da li si vernica, da li ti vera znači u životu? Jesam vernica, ali ne verujem u crkvu, ako me to pitaš. Crkva je totalno jedno političko, politička organizacija i totalno ga posmatram na taj način. Da, kako ti služi taj telefon, da li si mislila da ga zameniš? Pa želim, želim, ali znaš kako, tek kad odem u Japan, on ću da kupim. Ne pada mi napravo da plaćam ovdje ove carine i dažbine i PDV i to, znači, tako da ću sačekati do tada. Gdje je Ivan? Ivan sad uživa i pije kafu sa cacom. Ove, ajde da vam nastavimo ovo što smo pričali, ću zaboraviti sad. Gdje smo stali ovdje? Pa ću se opet vratiti na vaša pitanja. Da, Stefan i Nikol sam rekla. Znači, kad je počela ona da snima, ona mi je bila super. Ove, i bila mi onako interesantna i nekako ono slemovala, znači sve ove, razumeš, brendovi i šta znam. Ali onda nekako je počela malo da davi sa tim i ne da davi sa tim, nego toga više nije bilo. Nego je kao sad ono, naš, počela je, dobila je kao, ne znam, od Sephore, mada ona stvarno, ja njoj verujem, mislim da ono, znaš. Ali nekako nisu joj više tako bili skandalozni vidi, jer mislim da se i ona sama u jednom momentu je rekla kao, ja kao, razumijem da vi dolazite ovdje zbog skandala, zato što volite da gledate mene kako trešim druge brendove, ali kao ja ne želim da moj kanal bude samo u vezi toga, što je za ok poštovati, ali opet nekako, šta znam, volim je. Mada mi je malo spala interesovanje. Zatim imamo Rich Lux, njega obožavam. Samo je počeo da me nervira. Mislim, ne gledam sve njegove vide. I to neko mi je rekao za Kukijana, za onog indica. Ne gledam ja sve njihove vide i ne shvatam ja to sve tako, joj, ja sam sad fan, ono, ali zanimljivo će te pogledaš, mislim, ono. Ne znam, neki ljudi neke stvari preozbiljno shvataju. Zatim pratim Wayne Goss, njega obožavam, on je old timer. Ashley Brooke, Ashley Brooke mogu da vam preporučim, ona je jako, jako interesantna, ona živi u Njujorku i pravi tako neki fashion vide, ne znam šta nositi uz šta, bla, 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 tako da ona je onako interesantna dosta. Ona mi je cool. Pratim Impressive. zatim Mariah Leonard, nju sam od skoro počela da pratim, nju sam od ove, kako se zove, Battleash Beauty, od nje sam počela da je pratim. Od nje sam je vidjela. Dobro, Mambo Jumbo, njega pratim pošto volim ove Hermit Craft tutoriale, ali to nema veze sa beauty. Zatim, dobro, Jeffree Star, Rebecca Morgan, ona mi je interesantna, I Covet D. To je jedna, eto, nju sam uhvatila u onom talasu kad sam krenula pratim ove neke UK blogerke, ja bože, kako su lude, obožavam ih. Omiljena mi je Helen Mellon. Obožavam je Melon Lady, ako je pratite od početka, ona se tako prozvala. Obožavam je. Obožavam je.
Nju vam toplo preporučam. Kornelija Grimsmo, ne znam kako se čita njeno prezime, uglavnom nju sam počela da pratim, ju, brate, ta devojka je jednom napravila video gde je pričala kako je bukvalno se skoro zamrzla, pošto ona živi negde severno u Skandinaviji, nemam pojma, negde tako u nekoj toj zemlji, ne mogu se tačno setim. Uglavnom, vraćala se kući i imali su neki žešći sneg i jako interesantan taj video. Znači, ja kad sam poslušala tu njenu priču, znači, bila sam srećna što sam živa. Tako da, ovde, definitivno pogledajte nju, ona je onako baš interesantna i ima neke priče nekim duhovnim stvarima, onako skroz vrlo onako interesantno. Nije onako samo ono potrošački ovaj, kao make-up guru, šta, nego onako baš interesantne životne teme. Znači, e, ova mi je interesantna. Wild Fern se zove, devojka. Ove, nju isto vam preporučujem. Ona je tako luda, ima neke tako teme. Kao Marija s njenim kristalima, ova je kao neki witchcraft ili nešto na taj fazon. I, ove, i sviđa mi se njena kosa i njene. Počela sam nju da pratim, ona je imala tutorial za pastel, peach pastel hair color. E, ovu sam, e, imam, da, skočila sam jednu. Jasmine Garcia, nju sam počela da pratim naravno od Nikki Blacketer. I ove, ona mi je onako interesantna, malo, na, nego vam svaki njen video. Lucia Tepper Beauty, nju sam nedavno ovaj, skontala, ona je počela da treše, znači ove neke kao, baš taj consumer fazom kao stalno kupoti novi, ima onako interesantne teme što se toga tiče i ovaj, ona dosta deklatira i panuje, tako da nju pratim. Zatim imamo Tati, mada Tati sam bukvalno, kad je bio taj kanal, ja ni jedan njen video, posle toga nisam, baš mi se zgadila, znači ultra. Zatim što imamo dalje? Tako, ja vrtim ovaj, znači izađu mi neki, ko je to? Nemam pojma. Pratim Simon i Martinu, sigurno sam da ih pratite, oni su znači prvo bili u Koreji, Južnoj Koreji, pa su sad došli u Japan, prvo se zvao Eat Your Kimchi, a sad ne znam da li Simon i Martina ili kako mi se zove, pošto oni imaju dva, da, Simon i Martina bonus, Simon i Martina se zove kanal, on je izbacio prošli put, znači imali su kao tetovažu u Japanu, izbacio je svoju tetovažu novu, skroz onako sliv, crni i bla bla bla, gde je objašnjavao kako je to posvetio, znači, ove Martini. Ja sam, znači, ovako, znači, reke suza su lile iz mojih oči. Ukočila mi se noga. Ove, koliko sam plakala, toliko mi je to bilo. Joj, ja ne znam, ja bi bukvalno ušla u ekran i nekako ih ubedila da ona proba taj plant-based, jer toliko se ljudi iscelilo, znači, od kancera sa tom ove, binom ishranom i ja sam pre bila jako naivna, pa sam napisala komentare, onda nakon njih hiljadu me rastrgalo u njihovim komentarima. Onako sam najljubaznije, najponiznije, tek malo onako. Ovi sam predložila i kao pitala sam da ona bude na, pošto je ona bolesna, ne znam ko je prati, bla, bla, bla. Ovi, ona ima neku, sa kostima neki problem i šta znam. Ja sam rekla da proba to i da ih ja odavno pratim i sve, ali su me ubili, znači, u pojemu komentarima i svi su ono kao, pa kao, da li oni kao rade kao food vide, kao, ne može, kao, to je kao životni income, jel, kao to od toga zarađuje, ne može, kao, kako sada promeni ishranu. Kakve to ima veze? Mislim, može ona da bude vegan, razumeš, to jest, jel, plant-based, ali ove, neka jede mesinate, šta oni jedu, nemam pojma, za taj video, taj dan, to je ništa neće biti. Ove, ali meni je toliko mi je heartbreaking, toliko mi je, ta njihova ljubav je toliko jaka i toliko su, znači, ne znam, jako je tužno, jer njeno stanje se konstantno pogoršava i onda ono, ne znam, ja bih propričala na tajvanskom samo da joj objasnim da proba, barem da proba, da vidi kakve će promjene imati u telu, ali džabe. Jo, imamo u Taylor R, kako me živcira ta... Prije sam je pratila, ona je sad, ja mislim, u... Gde je ona sad, Bože? Da li u Južnoj Koreji? Ne, nije u Koreji. Nemam pojma, gde je otkud. Uglavnom, bila je u Japanu i ove, sigurno ste je... Ima ona dosta tih nekih viral videa. Ne znam, nije mi nešto. Malo mi je dosadila. Charlotte Tilbury, dobro, to su samo reklame. E, Puffin's Wife mi se čini kao, ok, ove, nju sad pratim već neko vrijeme.
ona mi je onako skroz cool i ona je radila u Meku, ne znam, ono kao godinama i pošto onako mi je simpatična, ako skroz ima kratku plavu, izmahanu kosu, sviđa mi se. Zatim Željko Petričević, pa to vam je najgori youtuber ovde, šta da vam pričam? Naravno da ga obožavam, Željko, pozdrav za tebe. Zatim idemo dalje, Jeremy Jones, njega obožavam. E, Atli, to već tri poslednja favorita koje i uvek zaboravim da vam kažem. Nju pratim već ja ne znam koliko i uvek hoću da vam je preporučim i zaboravim. Atli mi je super, znači ona se zove Ashley, ima onog njenog dečka koji se zove, zaboravila sam, ima dva psa, predobra je, znači obožavam je. I onako je skroz nekako flegma, totalno je onako, ali jako je, ne znam, spontana u svemu tome, jako ima tako dobre lukove, boju kose, znači sve, fotografije, fantastično. I napravila je pre nekog vremena Urban Decay, ove sad gloseve što imaju kao, ona je uzela makro lens i samo je fokusirala na usne. Tako su dobri svočevi. Niko na cijelom YouTube-u nije napravio tako dobar video. Definitivno, znači vam preporučujem, nju jako je dobra. Možda vam na početku vam deluje kao njanjavo, ali kad uđeš malo u njen fazon, onda stvariš to sve. Zatim imam Dina Bina Čamanju, pratim već duže vreme, ona je onako ok, ima i dosta ASMR nekih, ovaj onako geek ASMR videa. Zatim Guy Tang, on je znači debil svoje vrste, obožavam ga. Šalinu pratim, mada ona tako ima neki, bože, urliče dok priča, ali sviđa mi se. Dobro, znači Helena Anderson, nju sam vam rekla, Samantha Ravandal, nju obožavam jako jedno spontano biće. Lex Fitness, totalno random. Manny MUA, ima Manny MUA, ali bukvalno, znači, uopšte ni ne gledam njegove, ne znam zašto sam subscribe-ona. Manny mi je bio super kad je počinjao, ali onda čim se leechingovo, znači, za Patrika, pa onda prešao u drugi tab kod Jeffrey-a, to mi je bilo stvarno užasno. Tako da mi se od tad zgadio. Na mene jako utječe kakva je neka ličnost. Znači, ja ne mogu da pratim nekog samo zato što je, recimo, Casey Neistat, ja ne mogu njega da smislim. Njegove vide odvratni su mi, fake, katastrofa, znači, a 99% YouTube-a se loži na njega. On je ono kao bog vlogova i ne znam ja šta. Znači, meni je on totalno jedno fake. I kad vidim YouTubere koji prave one onako katove, kao ne onako brze katove u vlogovima, kao sad sam bacio ključ, sad sam otvorio vrata, sad sam, meni je to ono, znači ne znam, znači ne, odvratno mi je, što je takva gnjida od čoveka, razumeš? E znam, ako pratite Phil DeFranca, onda znate da je on golden boy YouTube-a. I da ga YouTube stalno gura u one favorite i na onu prednju stranu, kako se zove onaj, ona page gde se promoviše sve, totalno je ulizica, totalno je tako nešto, glumi neko ludilo, kopira nekog, pa onda, ne bi, glavno ne svi. Lisa Stevens, ona mi je onako skroz cool, ona se razvela nedavno, dosta radi panovanja i tako, super mi je. Jelena Krunić, legenda, obožavam je, naravno da je pratim. Emily Noel, nju pratim. In the Fro pratim. E, ova In the Fro riba, znači, ona mi je onako bila, prvi put kad sam krenula da pratim, ona te nešto priča čudno. I onda malo to tako, misliš, se sad knjazi ili šta, ali nije, stvarno je super riška i definitivno vam je preporučujem. Ona spada u grupu ovih UK blogerki. Zatim imamo Pixivu. E, što, kod Pixivu, šta me živcira? Sad ću vam reći. Znači, da ljudi, ja ovo treba privedem kraju, šta je ovo, koče mi se noge. Pixivu, šta me nervira kod Pixivu? Pixivu su mi legende, znači njih naravno pratim također od početka i definitivno su ono sve najbolje umetnici, sve znači respekt ludilo. Ali ono što me nervira je, recimo gledala sam ovu, i više volim Sam nego u mlađu sestru, ali dobro. Uglavnom gledala sam tu mlađu sestru, kako se zove, bože, Nikola. Gledala sam je kad je pravila one kao, vi čujete ovo, radovi su neki napolju. Dobro, ajde, ne mogu da se skoncentrišem. Uglavnom, gledala sam je kad je radila Huda Beauty recenziju palete.
I gledala sam recimo i Sam sad nedavno pravila je live gde je pokazivala one two-faced lipstike iz ove kao festival kolekcije iz koje sam ja kupila paletu, ali sam rekla u videu da su ti lipstici onako skroz kao taj neki, prosto nisu nosivi, šta znam. Ona je toliko ispljuva, ona je rekla kako su odvratni. Onda ova kad je pravila to za Huda, tačno nekako vidiš njihov neki bes prema toj kao make-up promjeni koja se desila, to je taj Instagram make-up. Ja sam jako alergična na to, ja to kad osjetim kod nekog mene to jako nera. I to mi je zasmetalo kod njih jer one kao profesionalci ili treba da se prilagode ili treba da čute. Šta te, mislim, znaš, šta to utiče na tebe? Znači ne znam ko može tako dobro da uradi šminku kao Sam Pixivu. Znači nema ona u vezi čega da se brine i da prdi, šta ja znam. To mi je bilo baš onako nekako bez veze. I ne volim taj njihov, nekako onako baš se osjeti kako ih sad ono živci. Jer sad ne mogu one da opovrgnu uspeh Hude i njene palete, moraju ipak da je priznaju i sve, ok, ali ono nekako onako potajno je hejtanje. To me jako živcira, ne znam, ne volim to. Nervira me. Lisa Eldridge, dobro, ona je ono klasika. Nju ne moram ni da vam pričam. Zatim... Ruth Krilli, nju pratim, jednom sam vidjela da je napravila neki video sa nekom jagnjetinom, bože, život mi se smučio, i onda sam malo onako pauzirala od nje, ali ovako nije loša. Mislim, gledaj, ti iz Londona, u stvari mislim ti UK blogeri, što znam, oni imaju, pogotovo neki od njih, imaju taj neki jako delujući onako kao beach resting face, ali nisu, samo treba malo više da ih poslušaš i onda nekako deluju prijateljski više. Zatim imamo Click for Chic, nju pratimo od domaći. Zatim Lainey Griffin, Banana Blondie, legenda, znači njeni rentovi, Banana Blondie rentovi, the best, gledalo sam, morate to da gledate. Sad je objavila, išla je kao, sa čerkom je išla na neki njen, imaju kao tamo u Americi, kao u srednjoj školi neki kao dance, ball dance, nešto, nemam pojma, pa je bila, bila je ova devojčica što peva Havana pesmu, bila je Demi Lovato i ne znam ko, znači, kako je ona izrentovala njih sve u tom videu, znači, ja sam umirala sam, morate obrazno da pogledate taj video. Naravno, Sofi Hana, Samantha Šurman, obožavam je, Marija Narandžić Art, nju pratimo od domaćih, ovo su neki nepoznati, Marci, upratim, Valerija Lipovetske, Valerija Lipovetske mi je bila super, ali malo mi se počelo da me živcira s tim oglasima, previše, brate, svaki video reklama, brate, stani ženo, alo, koči, gdje si krenula? Ali vidjela sam, ona je onako, prvo je krenula kao sa blogom, ona je nutricionista, pa je krenula sa blogom, tu je niko nije dolazio, pošto blogovi su sad, jel, prošlost, što sam se ja sama uvjela kad sam otvorila svoj, ali dobro, onda je kao krenula taj YouTube i pričala je malo iskreno i to je njoj eksplodiralo. Tako da je onda ona, odjednom je došla sva ta publika i onda ona kao sad krenula ozbiljno kao da radi to, pa onda radi nešto, snima u studiju, pa ne znam, ima neke tamo što nju snimaju, pomagače, jel, kao asistente, pa opono. Čim je to tako nekako krenulo da se jako bude biznis i tako to, meni se to odmah zgadi, oladim od takvih stvari, zato što... nekako onda mi nije mi tu onda Valerija, di je tu Valerija, nekako nemam taj osjećaj. Ajde, dobro, kad neko plati nekog da mu izedituje video, ajde, što nekako mogu da smislim, ajde. Ali da te neko sad tako non stop snima i da je svaki video neki oglas, neki fan koji znam da nećeš u životu svom više ikad koristiti, ne znam. Ne mogu, obzirom da je udata za nekog bilijardera, stvarno je to ne treba da se prehrani niti bilo šta, pa da kažeš, aj dobro, mora da zaradi. Znaš, tako da, eto, to je to. Peony Polish, Lavanderi, ne znam kako se to čitam. Mona Mi Frost, obožavam, naravno. Tammy Hembro. Tammy Hembro, pazi ovo. Tammy Hembro mi je super...
ali me jako živcirala njena sestra. Ona njena sestra, ja ne znam, znači ja odbojnije biće nisam u životu gledala. Dobro, jesam, ajde. Naše domaće youtuberke, šalost. Njena sestra je onako jako, kao da hoće da je kopira, kao da hoće. Jedino temi, ona ima neki X faktor. Ona ima neku spontanost i neku iskrenost u svemu tome. Ne bi je džabe ljudi toliko voleli. Ona ima neku hemiju kojom te omađija. Iako ti deluje tako kao Barbika i naravno prva reakcija svake žene je ljubomora i ono kao šta ova bičer, kao ono. Ali kad nije, ima neku spontanost, stvarno je iskrena, stvarno je onako, ne znam, ja skroz mogu da je gledam, za razliku od njene sestre koja je totalno prepotentno isprazno, ne znam, mislim, naravno sigurno je super ličnost, ali ta, ja govorim samo o onome što vidim na videu, znači ne daleko toga da je osuđujem bilo koga. Jenna Marbles, treating my dogs like babies, ovo samo ona može da... Da, Pretty Pistol, dobro. Mimi Icon, jo majko, Mimi Icon, iskomentarisala sam ispod njenog prošlog videa, ne znam, kad je pravila onaj house tour i nešto, ju, znači, koliko hladnoće, koliko, ne znam, tako, bukvalno imaju, znači, ja sam još mogla da verujem. Znači, ljudi su ono bilijarderi, žive u Londonu, žive u onom delu Londona, ono, onaj kao, gde Sherlock Holmes žive, ono, znači, onaj deo koji je najskuplji, najburžuski, ono, kao, plafoni su 4 metra, znači visoki. Imaju ono, znači stvarno sve, ali je toliko hladno. Ti unutra, kad, znači kako su oni prošli kroz taj njihov stan, bukvalno imaš utisak, sad ako prdneš, ono, nestaćeš. Znači, ono kao zabranjeno je bilo šta da dodirneš, koliko je sve onako pristine, ali onako, ona je onako medical pristine. Ne znam kako, onako, ko da si u nekoj bolnici. I sad kao dobro, i sad idu kao u sobu za dete, a soba za dete bukvalno nema jednu božju igračku, nema božji ukras, sliku, haosa, znaš ono što podrazumevaš kad imaš dete, nego onako skroz, znači ima samo ako sve belo, bela kolevka i bela neki krevet i bele rešetke. Znači, znaš one rešetke na lokalima što stavljaju da, da ne razbijaju noć, ono, huligani. Ovaj, tako im stoji na prozoru. Ja gledam, rekao, brate, ne znam, znači ono. Uglavnom, to je to. Ja ne mogu, ljudi, više ja moram da popijem, ali umrla sam, jebate. Pričam već sat i po vremena. Da vidim šta ste mi pisali i idem. Kako smara ova žena? Pa šta gledaš? Da te smaram, ne bih gledala. Da nije YouTube-a, Ivan bi nadrljao koliko bi pričao s njim. Ma, zajebavaju me non stop. Šta da ti kažem, kad nešto pričamo. A nije neko, ja volim tako da objasnim nešto. Nisam ja od onih što non stop pričaju pa ne zaklapaju. Ma, da znam da to sad smiješno dele kad ja to kažem. Znaš, oni ljudi koji pričaju preko tebe i bukvalno ti tamo da kažeš što, ej, on isto tako, pa. Nisam ja tako, stvarno. Nego ja kad se uključi kamera, onda se desi neka magija, razumeš? Dobro. Ellen Fisher i Sara Lemkus zaprati. E, možda ih i pratim. Mislim, poznate su mi imena, pa zato kažem. Evo, izgore mi mirisni štapić the moon. Po tvojoj preporuci ga uzim fantastično. I ja govorim sad Ivanu, znači već neko vrijeme da kupi, ali nije kupio. Kaže, Dona, ja obožavam te tvoje svećice. Pozdrav za Donu. Dona, hvala ti puno. Znači, ispod svakog videa uvijek mi komentarišeš. Hvala ti. Ultra sam ti zahvalna. I svakome od vas, znači, stvarno koji se... Adnan Bjelić, pozdrav za tebe. Svima vama koji se vraćate. Hvala vam, naravno. Da vidimo. Bra. Kaže, Josefina, odoh ja da ocenjujem kontrolne. Slušam te u pozadnji, ali mora slot da se pokrije. Uživancija je bila, ljubim te puno. Dobro, mislim da sam ovo sad već pročitala ovdje gore. Kako komentarišeš balkansku YouTube scenu, da li ti se sviđa sadašnja ili je bila bolja ona pre kad si počinjala? Naravno da je bilo bolje pre. Sad ćemo kolektivno da šmrčemo cenu. Oh my
god. To. Da li si imala lucidne snove? Ja, pre neki dan, brate, znači, užas. Valjda zato što, ono, smo sad razveni, Ivan, ja pa sam... Sanjala sam kao da trči neki pacov po kući, ali pacov ima samo crvene oči i samo je kost. Razumeš? Znači, nema ništa, nema meso, nema dlaku, nema samo kosti, onako kao ona maketica, ono u školama, što se, razumeš? I, ove, i kao on trči po stanu nešto, tripuje, ulazi kroz katu, pa izlazi iz cijevi, pa ne... Majko, jebote živo, znači, užas. Ove, što se tiče za ovu, ajde, to ću posljednje odgovorim i idem, znači, nemam više doviđenja, prijetno. Ajme, brate, ugođala mi se noć, joj. Jo, majko, ovo je naporno. Ove, što se tiče scene naše, ja jako, jako, jako malo pratim domaćih youtubera, zato što, mislim, što se tiče ovih beauty, rekla sam na početku ovog live-a, znate koga volim, ispod kog čijeg videa komentarišem, znate da vas obožavam, ali većina je toliko, toliko je to postalo jako kao taj biznis i to sve, i meni je to stvarno dosadno, ja ne mogu to, znači, stvarno mi je fuj, ili tako neki clickbaitovi, ono, ne znam, neki tako gluposti koje mene lično ni ne zanimaju, ili imaš ove klince, što su također tako neke teme, ono, ne znam, ništa, možda i klinci su se skroz prohuliganisali i totalno tako, ne znam, ono, ne mogu, nisam zadovoljna, ali mislim, znaš kako, iskreno ti kažem, i na, nije to samo kod nas, to je tako uopšte, ovdje kod nas ljudi prate te svetske trendove, ja bože, ne čujem samo sebe, neka cisterna je napolju sad, ove, ljudi ovdje hoće da budu gledaju, onda prate tako neke te trendove i ove, neke stvari koje su kao popularne, onda ne znam, nekako meni to malo, iskreno malo mi ono, previše mi to se kao pare, pare, pare. Mislim da retko ko ode da neko snima što stvarno ono voli, stvarno ono mu nije do... Što opet s druge strane naš, ne možeš ni kriviti, ali opet svako nađe ono što voli. Eto, ne znam šta bi ti rekla. Pre mi je to nekako bilo mnogo više, svi smo prijatelji, la la la, kolaboracija, ovo ono, međutim čim su krenuli brendovi, tako to je sve palo u vodu, to se krlja sve laktovima i, ove, i ovi što se kao vole i kao oni su kao mnogo prijatelji i to ono, znači... sve je to ultra giga mega fake, tako da i providno, vrlo providno. Tako da u suštini, eto, ne znam šta bih ti rekla osim toga. Nas. Ali u suštini, znaš, gledaš ono šta te zanima, gledaš ono ko ti prija i to je to. Mene, mnogo puta sam dobila tako klinci pišu kao, a što ti vi na sad kupuješ kamere, a što ti vi na sad ulažeš kad ti uopšte nemaš toliko subscribera, nemaš toliko gledanost, nemaš ono. Znaš, ono i klijenci, to je prosto sad ta generacija, niko to ne razume i ne shvata, znači ono kao, totalno je ono kao samo korist, samo se posmatra kroz biznis, bla, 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 dobro, to ćemo pričati sljedeći vikend, malo opširnije o tome, tako da, to je to. U suštini, ja gledam sebe i svoj osjećaj, znači kako se meni nešto sviđa ili mi se ne sviđa, prosto sam, došla sam do tog stepena u svom razvoju YouTube karijere, ali ne mislim broj subscribera, to nego prosto u mojoj glavi i u mom srcu, da jednostavno ono, znaš, ono što se meni sviđa, to ću da snimam, ne dajem se ono kao da se pomamim za nekim hajpom i to, nisam više tako naložena i nisam više ono kao u tom kao, znaš, šta sad ovo, ono, jer nije lako, zato što, znaš, da u jednom momentu se stvara i taj veliki pritisak, znaš, ono kao da održiš gledanost, da održiš subscribere, da, znaš, šta ljudi od tebe očekuju, da ih ne izneveriš, ono, i sve to jako puno pojede čovjek ako se daš tome. Tako da, ovo, eto, ja sam konačno to prevazišla i mnogo sam srećna zbog toga, osjećam se fantastično između ostalog, ali, eto, to je to. U suštini, ljubimo sve, čekaj, ovaj mi ovdje zapucam. Aha, imaš strelicu, bre, to. Da, pa to je to, ljudi koji, evo, kaže Slovenka, ljudi koji stvarno, koji te voli, meni je to, ja sam to rekla
kad je to bilo, kad su me to pitali. I uvijek to odgovaram. Ja kad vidim poznate likove u komentarima, da mi ostaje, meni je to, meni ne treba ništa drugo. Meni je to jednostavno, kako da kažem, ta najvernija publika koja znam da će odgledati moj video od prvog minuta do zadnjeg, eto, zato što sam im ja bliska ili interesantna na neki način, to je ono što meni treba. Meni ne treba neki, ne znam ja šta, neću sad nikog da vređam, ali ono kao neki prazni pregled i neko ko će me pratiti samo zbog nekog broja. Ne znam što, ja meni to ne treba, meni ni u jednom momentu me to nije zanimalo, ja ne volim to. I to je jako čudno, zato što kao ja sad se eksponiram već godinama na YouTube-u i čudno je da to kao, ti kao ne voliš pažnju. Volim ja pažnju, u smislu da volim da snimam videe, ali ja ne volim, mene su 100 puta zvali da idem na televizije, da gostujem po ovim emisijama, da idem vam, ja sam to sve odbila, mene to ne zanima, ja ne volim taj hype, ja ne volim ljude koji imaju veze sa estradom, ne volim estradu, ne volim to, ne volim te mutne likove, ne volim te prijateljstva iskoristi, ne volim da budem deo toga. Jednostavno, nije mi to nikad bilo privlačno. I treba dosta snage da stojiš čvrsto u toj svojoj istini i da ostaneš ono kao neprikosnoven kada toliko imaš taj pritisak nad glavom i kada svi ostali rade to i kada ceo svet radi to, bla, bla, bla. Ali treba ostati, jer ako ti si zadovoljen sa sobom i voliš sebe i sviđa ti se tvoj život, onda to je to. Nemaš dalje. Nema dalje ništa. Što je bitnije od toga? Ju, ljudi moji, jel ja levu nogu ne osjećam? Mravi. E, ljubim vas puno. Pozdrav za Dacu, za Eleonoru, za Josefinu, za La La Land, Sammy, Lara. Pozdravim vas sve. Da, kad izbacimo je gmina gume. GG. Hoće li ostati ovaj video? Hoće. Mislim da znam kako se ovo radi, ali nadam se. Ljubim vas puno, želim divan utorak i mega vikend. Danas imam dosta stvari da snimim za vas i ovo je biće novih videa. Obožavam vas i vidimo se. Gde je Brooke? Evo ga spavao. Gde sad ću ti ga dobro? Čekaj. Ajde, Len, drugo jedno, tražete da se javiš. O, ćao, drugari. Vidi ga, ma skroz je šlo. Znaš šta, on jako pati sad zato što navikuje na društvo, oni sad nisu tu. Prvi dan kad su otišli, on je, meni je tako bilo teško da ga gledam, on je bio kao pijan, tako ide, tri puta ide ovako, oko, vrti se oko fotelje, pa onda ode do terase, pa ode brzo do kuhinja, otrči, pa čuje nešto u predsoblju. Znaš, ono, on je navikao, on čim se probudi, odmah sa kalom, drndaju se, ližu se, pičke materije, znači svašta. Sad jednostavno, znaš, nema nikog. Mislim, tu je Biblos, ali Biblos je ono mator i kvijelac, on samo gleda sa dijeleci. Što je ovo? Pa, tablet na mene. On samo gleda dijeleci, ono, znaš, neće onda se igra s njim. Tako da, bit će jako velik, svečan i prelep dan kada odemo tamo svi, konačno, i jedva čekam. Ljubim, ugojila si ga vina. E, znaš ti koliko on jede? Katastrof, mora sklanjam hranu od njega. Najviše jede od svih njih. O, dobro, ajde, idem, dosta više. Ljubim vas puno, vidimo se, obožavam vas, ostanite mi nasmeni, pozitivni. Kogod da vas nervira, šta god da, da vam ide na tri oči, samo osme, samo gledaj svoju vibraciju pozitivnu, fokusiraj se, ne primaj ništa to lično, to ništa nema veze s tobom. Uživajte u sadašnjem momentu, to je jedino što imamo, to uvek govorim i vama i sebi. I to je nešto što je najbitnije, da osjetiš zahvalnost za sadašnji trenutak. Ljubim vas puno. Ćao! Ćao, drugari!